gostovanja nakon što je usledio odgovor nezvanične produkcije, vidimo da su i neke tvoje kolege bivše oglasile na svojim Facebook profilima. Naravno. Copy-paste, ono... Jeste, neko drugi im je to pisao, rekao im ovo je saopštenje, jedan da objavi ovo, drugi da ovo, ali ja po rečenicama vidim da je to ta osoba koju planiram da tužim. Ali pored toga i tog ličnog obračuna sa tobom, to jest zašto to meni liči na lični obračun sa tobom, jeste i situacija i situacije, ne daj Bože, u kojima možeš da se nađeš. To nije, koliko god sad ljudi misli, to nije naivna priča. Jeste, naime, ako se išta meni desi, i ako ja budem sutradan prebijen, fali mi dlaka sa glave, znajte da je to vezano za razotkrivanje pozadine Balkan Infa i za razotkrivanje načina na koji ovaj režim cenzuriše YouTube medije tako što neke potkupljuje, a neke ucenjuje kao Balkan Info i onda oni moraju da seku emisije, moraju da gostima izbacuju svaki deo koji je kritičan na račun aktuelnog režima i Aleksandra Vučića, i to je u principu način na koji funkcioniše to. Ja se osjećam u principu da je meni bezbednost ugrožena, imam neke indicije o kojima ne bih hteo da govorim ovde u emisiji. Ako mi se išta desi, znaću vrlo dobro koga da okrivim i s čime javno da izađem u javnost, jer šta je glavni problem? Ove stvari su jako podmukle. Šta je tu glavna stvar? Ja nemam problem sa, ne znam, Pinkom. Zašto? Pink je ono što jeste. Pink gledaju ljudi koji vole aktuelni režim i tamo vidite te analitičare koji su za aktuelni režim i to je takav format. Ovo je jedan jako pokvareni format gde vama kao kažu alternativa, mi kritikujemo, napadamo novi svetski poredak, to... U stvari alternative nema, najgora cenzura, sve što valja se seče, informacije sve koje dođu su probrane. I onda ti misliš da ti gledaš alternativni medij, u stvari ti gledaš najgoru moguću propagandu i upravo upijaš ono što oni žele da ti bude uvaljeno. To je u stvari glavni problem. I zato sam ja u principu izašao i meni je krivo što je sve to išlo preko mog obraza i drago mi je da dalje ljudi znaju, ne, ja nisam to, ta osoba, to je neko drugi koji je odgovoran iza toga. I ima tu, ta cijela priča ima toliko nekih različitih nivoa na koji je, kako se zove, manipulisano. Recimo, jedan od nivoa su naslovi. Dođe pametan čovjek, inteligentan, ispriča normalnu priču. Oni mu stave kretenski naslov. Da. Neki naslov, ja sam pričao s jednim gostom, neću da ga imenujem, on je rekao, ja sam ljudi pričao to i to, oni meni stavili neki naslov, ja uopšte to niti sam rekao, niti išta. Ljudi kad vide taj naslov, misliće se me mentalno bolesna osoba. Šta ljudi da pomise protiv mene? Ili dovedeš nekog profesora, doktora, intelektualca, sutradan dovedeš neku porno glumicu, starletu, šta će ljudi da pomise? Pa ovaj intelektualac isti kao ova žena što radi, ima OnlyFans nalog juče. Zašto? Zato što to je mešanje baba i žaba. Drugi veliki problem šta je rađeno, hiperprodukcija. Ne možeš ti da objaviš 30 emisija mesečno, to postoji bilo kakav kvalitet. Ne može, jednostavno zna se koliko emisija osoba jedna može da vodi. Ima podcasta, recimo, koji su ozbiljni podcasti, recimo mogu navedem podcast Inkubator iz regiona koji vrlo kvalitetno radi, tamo voditelj jednu, dve emisije s njimi, zašto? Ti tehnički ne možeš toliko emisija da napraviš, a da to liči na bilo šta, da ima i bilo kakav kvalitet. Druga stvar, da ne pominjem ono što se ticalo nas iz produkcije, da nije uloženo 500 evra u opremu za svih 7 godina, da smo snimali na kamerama koji se raspade od par stotina evra, u nekom tamo buđavom podrumu, 2x2, nemaš vazduh. Ljudi su pitali zašto ja spavam u emisiji, zašto mi imamo jedan ovolitski prozor i onda taj prozor se otvori na 5 minuta da uđe vazduh, ceo dan su snimanje jer je neko dobio fiks ideju. Da imate klonju u kuhinji. U klonju, u kuhinji. Da, to je najveće nešto što sam vidio. Klonja u... Mislim, ne, moje klonje je shit hole. Klonja u kuhinji. Znači, rupa na plafonu, vršiš nuždu ovde... pored mesta gde praviš kafu. No. To je ono... Ali dobro, mislim, to možda bude i simpatično. I... Pa nije simpatično, ako moraš cijel dan da si u tom prostoru. To je katastrofa. Jeste mukotrpno svakako, jer... I sad šta je stvar? Dođeš ti tamo, nema ničega, po cijel dan su snimanje jer ima gomile nekih kanala, da je po 30 emisija. Tamo nema kiselnika, ne može da se diše. Zadnje emisije, recimo sa Radovanom, su snimane.
u raznim kafanama i slično. Zašto? Zašto? Zašto je Radovan rekao, ljudi, ja tamo nemam vazduha, ja tamo ne mogu da dišem, što ja sam doživljavao, ne možeš da dišeš, bukvalno. Zašto je to sve ličilo, samo nije ličilo na bilo kakvu produkciju. To je kad se novinarski standardi skrozaju, skrozi kada jednostavno samo je bitna zarada, zarada po svaku cenu, eksploatiši maksimalno, ali šta je glavni problem? Glavni ovdje problem je koncept odgovornosti. Jer ja sam taj koji je stao iza produkcije, iako ja nisam dovodio odluke. I onda, znaš, onu narodnu, lako je sa tuđim gloginjem mlatiti, a lako je na moj obraz da se služi režimu, da se gura najgori sadržaj, sve dok ta osoba koja to radi ne radi na svoj lični obraz. I to je u stvari glavni problem. Pre nego što nastavimo, subscribeujte se na kanal Mario, ko ćeš podijeli ovaj link Mario zna Shorts and Clips. Pronaći ćete tu u chatu ili u tekstu ispod ovog videa. Mi to vidim i da si ti tu, pa deli, neka se ljudi pretplate, neka zaprate taj kanal gdje će se objavljivati najzanimljiviji delovi emisije. Tako da eto, ako ne možete da gledate celo, ali ja vam uvijek preporučujem dva puta da pogledate. Tešo, kada je reč o tom cancelovanju, kako su oni tebe pokušali da canceluju, cancelovanje je postalo trend u zadnjih 2-3 godine.